Te, dobrodošli u novi video. Danas, ništa, samo da vam skratim priču. VIP otvaranje Ada Mall tržnog centra kod Ade, jel te, sam naziv govori. Mislim da ovako nisam bio uzbuđen od male mature fazom. E da, inače frizuru i bradu mi je sredio Peca iz Barbersa, a imam još nešto od njih, ali pre svega da vidite, ovo je super cool, preružne nauče što su mi stigli za AliExpressa, China, ne razumijem ni pointu ovoga, znači preogromne su, pritom ja mislim nisu mogli veličina se biraju šta ja znam, tako da ono, pored preružnih cvaja, nešto zaista lepo, veliko hvala Barbersima i Barbershopu za ovu brutalnu majicu koju ćemo danas nositi na na otvaranje. Opa, skonte majicu. Barbersima veliko hvala za ovu majicu i idemo malo ih reklamiramo. Fenomenalan posao, Peco, veliko ti hvala i gledamo se tamo. Krećemo. Dobra, frizura nije loša, može prođe outfit, neki casual, Barbers majčica i definitivno najgori lift na svetu, znači najgori lift na svetu. Welcome to my hood. Napolje nas čeka neki party, kombi, nešto, sad ćemo da vidimo o čemu se radi. I idemo put ka Ada Mallu. Vidjet ćemo se tamo, ali među vremenu uživajte u kombiju. I eno ga kombi, ne mogu da zoomiram. Curi, je mučko. Dobro. Hello. Ćao. Dobili smo šampaljac. Živjeli. I evo ga, šampaljac. Da, mora se nego srpski jezik jako. Šampaljac i tu je kamerman. Tu je vozač. Kako ste rekli se zovete da vas zapratite na Instagramu? Šans, niko vas neće zapratiti, ono bukvalno jebigica. Nebitno ste. Ma nije nebitno, sram te bilo, što si takva? Kako ti zoveš da tebe zaprate na Instagramu? MC, zapratite me svi. Milija. MC, kapiraš. Vidio dok on dođe ili neko kod... Nismo skontali. Viš kako je dobro ovaj znakić. Što ti kaže na znakiću, kaže... Mesto... Prosao da? Nisam. Jel' uspela prosao? Sve je prosao, pogledajte dole. Katastrofa. Da, inače nalazimo se u... Su party, šta kako ovo? Party kombi? Pa, wannabe party kombi. Wannabe party kombi, žurka je... Koji beše, Radio S3, jel? Za vas koji gledate, ne razumete srpski... baš neće da pričam na engleskom, baš mi bolje ovo. Dođemo isto vreme. Koji kamerman ima bolju oku. Kao da dođemo isto vreme, ali doći ću ja pred tebe verovatno. Sony Alpha, jel trojka ili? Pa da, trojka. Pa ti možeš da... Zura mi se raspala, Peco, proklet da si. Polako ti. Dobro, nisam se najgore obukao, pogledaj ovog influencera ispred. Jer dolazim baš tamo ispred, ono desno idem, tako? Pa jest influencer, pogledaj, znaš kakav on utjecaj ima na ženu, pogledaj, sve ga gleda uz pozadnje. Evo nas, stigli smo na vrh Ade, ovako izgleda tržni centar, ovo je VIP Lounge. Mi ćemo uskoro gledati vatrometno svečano otvaranje u 8:30, nadam se da uživate u kadrovima koliko i mi. Nisam uspio snimiti tržni centar iznutra jer još zvanično nije otvoren, ali pokušat ćemo da neke kadrove kasnije pa se gledamo. Ada Mall je zvanično otvoren. Uživajte u vatrometnu. Vidimo se vam. Ćao. Patike? Nema patike. Nema. Propala.
Eto, to bi bilo to, da ste uživali u klipu, vidimo se nekom drugom prilikom, a do tad pozivite Ada Mall, najljepši shopping centar u gradu, a mi se vidimo nekom drugom prilikom. Ćao!